Svjetleće odvojimo vanjske listove, a cvjetiće razdvojimo. Narezat ćemo mrkvu na kockice. A mladi luk ćemo narezati na kolutiće. Očišćeni češnjak ćemo narezati na kockice. Svo povrće ćemo ispirati na malo ulja. A dok se pirja, pripremit ćemo krumpire. Oprani krumpire koje smo očistili, narezali i opet oprali, dodat ćemo na povrće. Malo ćemo dopirjati. I sve ćemo podliti sa vodom. Začinit ćemo solju i paprom. I pustiti neka krompir malo omekša. Dok čekamo da voda ponovo zakipi, narezat ćemo suho meso na kocke. Ovo je kuhana šunka, kocke mogu biti veće malo. Kad nam je varivo opet zakipilo, dodat ćemo suho meso, šunku i kuhat ćemo dalje. Umjesto mladog luka u ovom jelu možemo koristiti crveni luk. Kada opet zakipi, smanjit ćemo malo vatru i ostaviti polupoklopljeno. Kada je krompir malo omekšao, dodat ćemo cvjetiću. Promiješati. Poklopiti. U međuvremenu dok čekamo da povrće omekša, na malo ulja napravit ćemo zapršku od kukuruznog brašna. Na laganoj vatri. Kada smo upržili brašno, dodat ćemo malo hrena koju razrijedimo s vodom i dodamo u zapršku. O ljutini hrane ovisit će koliko ćete dugo hran držati na toploj temperaturom, on postaje sve blaži i blaži. U omekšalo povrće dodat ćemo zapršku i dobro promiješati. Prokuhat ćemo još 10 minuta. Ako mislite da je pregusto, možete malo razvodniti. Kad opet zakuha, probamo kako je okusa. I poslužimo vruće. Posipamo peršinom malo.
I dodamo žličicu kiselog vrhnja na sredinu.